E, kako ti gleda? Evo. Evo. Ej, iza tut. Sofija. Sofi, iza tut. Evo. Kako gledaš? Hm? Kako ono ti gledaš? Evo, sačka, da ću ti. Sačka. Da, ti nije ovdje. Da, jedno je tamo u sobi. Tata! Evo. E. Aj, gledaj, kako gledaš? Aj, još jednom. Kako? Kako? Sad? Brec, bye-bye! Aj. Kako očima?